Samo... Dragi prijatelji, dobroveče. Evo, družimo se, ovo je peta noć za redom, a na onako negde pred sam kraj, ali još nije, ali eto, pred samu završnicu, ja imam veliku čast i veliko zadovoljstvo da ugostim pre svega damu sa kojom jako dugo i lepo i uspešno sarađujemo, a pored toga ona je jedna od naših najvećih folk zvezda na našoj estradno-muzičkoj sceni i kada bih sad krenuo da nabrajam njene hitove, njene pesme, počeo od 94. godine, koliko postoji na sceni 30 godina, ne znam da li bismo došli do kraja. Na moje veliko zadovoljstvo za vas večeras, Elma Sinanović. Elma, dobroveče, dobro vi meni došli. Dobroveče i bolje vas našla i hvala što ste došli. Kako ste pre svega? Hvala na pozivu, da. Hvala vama, evo kako ste vi? Odlično, odlično, zaista. Prelep jedan doček i nekako sam baš prijatno iznenađena. Nekako sam, još ste u meni ovako, još sam pod utiskom, zaista. A vi niste prvi put u Leskovcu, ali ste prvi put na Roštiljadi i nekako Leskovac vas uvek dočeka onako širokog srca i velikih i otvorenih ruku. Pa kako ja to volim da kažem, ljubav se zaista ljubavlju uzvraća i ja zaista volim Leskovac, volim Leskovčane. Gostovala sam i ranije ovde i uvek bude prelepa žurka i nekako... Mi smo jedno, isti smo, ta energija ljudi iz mog kraja i ovog kraja ovdje, da. Meni to isto. Kao da dođu kod kuće, bukvalno. Apsolutno tako. Da li ste probali roštilj? Pa nisam stigla, ali posle koncerta šetam, imat ću vremena, jedno sat i po sigurno, tako da ću stići ja da nešto probam. da osjetite onako pravu atmosferu Roštiljijade. Tačno. Negde sam evo... Možda sam uspjela da vidim, zaista predivno, prelepo, organizacija, odlična. Jako mi se sve to dopada. Na jednom tako visokom nivou, znači, bukvalno sve mi je top. Evo, negde sam u najavi rekao, 30 godina postojite na estradi, od 94. godine, uspešnih 30 godina, puno hitova, gotovo, evo, gde bi nam bio kraj kada bih krenuo da nabrajam, ali evo, jedno, ono što meni je ostalo negde upečatljivo, pesma sa prvog albuma nosi naziv Elma. Da li ste negde možda u toku karijere pomislili da je to kao što ste ostale pesme odradili, remake da odradite i nju? Pa ne znam, do sad nisam baš nešto puno razmišljala, nekako sam se više koncentrisala na te neke nove pesme koje radim i nekako smo vraćali te neke stare, u smislu te neke najveće hitove. Ostalo je tu još par komada baš sa tih prvih albuma i uopšte ti nije loša ideja. Uopšte ti nije loša ideja, verovatno će i ta pesma doći na red. Jeste, to je moja prva pesma, nekako je bila upečatljiva, Elma, tako se zovem i pevam pesmu tu. Da. I eto, pevam tu pesmu 30 godina i nekako... Čini mi se da sam tek počela u stvari. Ne damo vas mi nikako. Eto, godinu, skoro dve je prošlo od poslednjeg albuma Nirvana. Da li postoji Nirvana u vašem privatnom životu? Kada se opustite, kada nema kamera, kada nema posla? Pa naravno da postoji. Ja nekako umem da odvojim taj posao, to poslovno nešto od mog privatnog i tu sam mag. I kad radim, radim i jako sam odgovorna, nikad mi se nije desilo da zakasnim negde ili da ne znam šta napravim neki problem. Uvijek je to nekako kod mene sve savršeno organizovano i odradi se kako treba, ali kad se ne radi, onda se i leškari i uživa i šeta i spava i jede i pije. Znači, bukvalno imate nirvane. Zavisi sad kako je za koga nirvana. Mislim, za mene nirvana to. Odmor. Pa u pravom srcu te reči. U krugu svoje porodice, u svojoj kući, nekako se tu najlepše osjećam i to mi bude to. Pesme se rade, već ste negdje istakli da ste u muzičkom studiju, da ima nešto spremljeno, ali da li teško ili lako birate ono što ćete da snimite? Ne znam, mi bude nekako, nije teško, nego... Zahtevno, ajde. Zahtevno, nije zahtevno, nego nekako uvek bude taj pritisak da odradite nešto da bude bolje nego prošlo. I u principu to je najveći problem svakog pevača, jer nikom ne možete da znate da li će biti veći hit od prošlog, nekog hita koji imate i to.
U principu, ja sam neko ko nikad ne kalkuliše, nikad ne gledam to sad ove godine, je to moderno, sluša se taj ritam. To, ja idem nekako, želucem idem kad biram pesmu, meni pesma da, srcem, da, želudac kad moj to proradi u meni to nešto. I kad ja osjetim pesmu, kad mene nešto dirne, ja to snimim. Pa makar mi svi govorili nemoj, neće možda. Ja radim onako po svom nekom tom osjećaju i mislim da je to savjet, eto, ja kao neka starija koleginica koja mogla dam savjet mlađim generacijama da slušaju sebe, da slušaju taj svoj osjećaj. Nemo da im neko nameće niti trendove, niti pevajte ono što osjetite da treba da pevate, pa kako god to bilo. Da li su to sad neki stari, ti neki, to nešto što podsjeća na neke te starije hitove, ali da se radi po osjećaju. Samo osjećaj i da se to iznese. Jer kad osjetite pesmu, vi onda lepo i otpevate i iznesete. I naravno da moji kolege znaju o čemu sad ja to pričam. A ako osjetite pesmu, kako ćete vi nju otpevati? Kako ćete vi dopreti do publike da vam publika veruje? Publika onda ne može da prati. Jako, jako, znači jako. Tu treba čovjek da bude onako obazriv i da to radi na pravi način. Inače, pesama ima. Dok je dobri pevača, bit će dobri pesama. Dok je dobri kompozitora, bit će dobri pesama. Ima pesama, se radi. Da. I negdje, da svima nama bude čarobno, kao jedno od vaših hitova. Biće čarobno. Biće prelepo. Sa dobrom publikom i sa dobrom energijom. Lako je baratati. To je najmanji problem. A tako će... I pevamo, popevamo svi da. I tako će biti večeras. Upravo. Večeras će biti odlično. Čekamo vas, Elma i ja, na sceni. Elma, hvala vama puno na izvanrednom vremenu. Hvala puno, hvala što ste došli. Idemo na scenu.